Svi znaju da ja ne pušim, meni daju sve da im čuvam. Ljudi ne znaju da sam ja Zlatan Koka. Kod mene nema šta nema. Zlatan Koka, zatim se uvek moja Marinka. Stvarno jeste, kod mene svi čuvaju cigare, jer znaju da ja ne pušim. Hvala ti. Ne treba da ti ne pušim. Ja onda čuvam svima. Treba. Da kažeš jeba. Treba ti da me pušim. Da piješ, ne. Treba ti. Vino, imam i vino. Prvo mi kupio vino, ali. Volao sam, ne mogu. Če ova Milica, šta radi više? Se ljutila na tebe? Ne, samo mi to neko teško pa je kod ruke. Jesi, ljutila sam. Ne, brate, nek ide slobodno. Da ljutila se zato što nisi sa njom, ja ću ti reći. No, to je najbolja drugarica. Pa nije ona ceo dan je bilo. Uvek utorkom na žurci, ona... A ceo dan ne znam. Nije na ogledalo. Uvek utorkom. Ceo dan nije sa tom onda sa ogledalo. Ona je uvek na bini tamo sirmo. Uvek jeste ona... Uvek utorkom... Jeste, ja kažem... Uvek utorkom... Ima ceo dan te nema. E, to je već nešto drugo. Ja bila na bazenu. Bila si tamo, otišla skroz. Spavala posle s grujem, otišla posle s njom kod hotela. Pa je zasedila sa onom. Aj, pomoći to da ti rap, da ti rap. Da se sunčaš. Ali nije sa mnom sedala ceo dan da se ogradi. Nisam, majke mi, sedela sam s njom koliko sedeli ti ja i gruja zajedno. Da, a popi to da ti sipam. Ajde da kažem mi sad, vremena je previše. Dobro, ne bit mi, idi slobodno, ajde. Odahi, ajde. Gde se repiješ sapu? Ma ne, kakvi neće. Deseri, bre, daj ti čast. Neću da pijem, nema šanse ljudi. Deseri, Marijana, daj, ovdje smo još mesec dana, nemoj da jedeš govna. Ne, nema šanse, što bih pila? Šta je to? Pije pivo, popij ovo pivo, ide ti. Ne, ima novu čašu, daj vam. Ma ljudi, neću da pijem. Ajde, ajde. Evo sad ću, daj čašu samo. Daj čašu. Ma ne, nemam čašu, ovo Marijanina. Idi uzmi šanka, šta nemam. Kako je dosadno jebeno. Ajde samo da se provedeš da pijemo, brate, da se provedemo još dvije žurke. Gruje, propušio! Dođi, ljubavi. Cigare možeš da pušim dok ti... Šta radiš ti, Bože? Dođi ovdje kod nas. Šta vam je to? Jel ovo mnogo? Sa ovim da pomešam.